Izvolite ga, vi brkati. Ispustujte, dobro me se male dobro. A nema li šolju sjede dole bilo ko šest. To će biti Milane da ne sličaš i da ne snimaš ovdje. Nemoj pukla i ovako jebi se. Što mi je ovo krivo, Nekako ispija tako. Još ti sad udaraš. Ne, 12 ti je. Si nežno za glavu zid. Janjiću, gdje si Janjiću? Vidimo, ćao. On može kapu da napravi. Od Čaleta. Jaj bre, Janjiću, idi vozi avion, ajde. Idi, slušaj, da mi doneseš kapu sljedeću smenu. Hoću, ovo svetit će. Si bio vinjak. Odakle mi kapa, majke? Od Čaleta. Pa moj čale u penziji već 5 godina. A ima kapa, nemoj tam da nosite po sjelu, jesti ga. Ja ne živim u selu. Izgubi, Ja ne živim po selu, ja živim u gradu. Što mi je bilo krivo? A ovo jebote, stvarno ne znam. Janjiću, šta si ti kurči s tim kačketom, aj kaži. A nije Ma ne, ja brat, izgubio, brat. vetar mu ono kako. Ono mi Jel vozi rekao, ja avion? sam vozio avion. Bez kacige. Ajde patrolaj ste možda da skočim Čile, Janjića i... šta snimaš ti? Čile, ako se smiješ. Ti snimaš film, Zasno. ja?